Ja se sećam prvog dolaska kad je u to vreme fondacija, znači za omladinsku kulturu, umetnost i stvaralaštvo, Fokus napravila prvi konkurs za radionicu i ne znam da li je bilo popodne, 16 časova. I ja dolazim, ali dolazim sa kofom maltera i sa špahlama. I a njih 30-ak se skupilo oko mlade breze ovde ispred našeg ateljeja i ko čekaju mene, ja dolazim i ko ono koje sad radimo. Ništa, tu čekiće me, upaj taj mozaik, evo ja sam donao malter, radimo, ređajte. I za nekih par sati, znači prvi koji su se prijavili na konkurs koji je organizovala Fondacija za omladinsku kulturu, umetnost i stvaralaštvo Fokus, su uradili nešto što stoji još uvek. I to im je bilo onako kao inicijalna kapisla. E, onda sam ja posle toga spremao razne neke začkuljice koji su ih skroz inicirale zapravo. Moj prvi susret sa umetničkom radionicom medijala bio je priko promotivnog materijala koji je bio podeljen na ekonomskom fakultetu i time sam ja dobila želju da se više aktiviram u umetnosti, konkretno slikarsku, jer sam i svoj talent primetila još od malena, ali nisam bila učena tehnikama umetničkog izražavanja, vizualnog izražavanja. I tako sam jedan dan došla. Ne sjećam se tačno sad koji je to mesec bio, uglavnom bilo je lepo vreme i tu je bilo više mladih ljudi koji su se tako okupili i čekali su da se tu nešto desi i isti taj dan nešto se i desilo. Goran Vuletić, koji je odgovoran za celu ovu stvar, nas je uposlio tako što smo mi svi krenuli da pravimo jedan mozaik oko ove breze koja se nalazi u dvorištu. I to je bio neki naš prvi zajednički rad i od tada su počele razne stvari tu da se dešavaju, kako izložbe, tako i performansi i tako dalje. Pa ja sam zapravo 2007. godine čula za medijalno. Sam slučajno bio neki oglas ono tipa da se nešto dešava u nekoj medijali i da oni zapravo zovu polaznike nekih kao kreativnih radionica, da. To je bilo zapravo u pitanju i onda je nas par, ja i moja prijateljica, mi smo došle ovde u dvorište, tada se sećam i Goran je bio napolju i radili smo naš prvi dodir. Onako, za to bilo je, vezano za to je bilo da smo radili mozaik u dvorištu, znači nešto što je bilo vrlo, vrlo konkretno i to se meni dopalo, znači nije bilo možda neka priča kao evo mi ćemo sa to i to da radimo, pa onako kako nekada radionicom, prva radionica, gledam pošto je ono, ja isto držim radionice, nekad se prosto samo učesnici onako uvode u priču i tako dalje, a meni se jako svidjelo što su oni bili vrlo konkretni, Goranje, evo tu pločice, mi ćemo sad da pravimo mozaik, ajde da dođe da vidiš kako to izgleda, mislim, onako, to mi se zaista dopalo. I onda se negde, mi smo to leto dolazilo u medijalu, to je tako trajalo zaista mesecima dok je bilo lepo vreme u ovoj bašti, nam je to onako negde bio kao neki paralelni svet, ovako, prilike, kao gde izlaziš u medijalu. Kad smo počeli da živimo zajedno i kad smo imali malo deco, nije bilo mogućnosti da Goran bi slika kao što je nekada slikao, jednostavno nije bilo prostora, imali smo mali stan u centru grada. I onda smo počeli da maštamo o tome kako je bilo dobro imati stvarno jedan atelje, pa da bi se, pošto su kod njega uvek kad je slikao, njegov stan je bio i atelje, naravno, i onda smo se i tako družili da on među vremenom pravio velike slike. O tome i poznali da pravi slike koje ne mogu da imaju stanu stanove. I pošto smo tražili neki uzor, ja sam po vokaciji, po struci i muzealac i volim te tako neka povezivanja da duhovna ili kulturna ili ovo ono. I nama je ti 90. godine jako falio Beograd, zato što smo oba beogradski đaci, imali smo tamo puno prijatelja, tamo smo se školovali, ja sam i rođena u Beogradu. I nešto nam je falilo, neka povezanost sa njima, nekako izgledalo kao da je Beograd prestao da bude kosmopolitski grad,
a samim tim i ostali gradovi, to jest i Subotica. I onda su jedan od projekata zaista je bilo to kao ta parafraza i Beograd je svet i Subotica je svet, kad smo radili velike scenografiju za omladinsku emisiju. I u tim razmišljenjima da bi mi voljeli da se opet da ne bude živim u nekom zatvorenom svetu koji je učauren, gde se stalno iste priče ponavljaju milioniti put, ko je kriv, zašto, ko je dobar, ko nije. Da bude nešto što je opuštenije, otvoreno i svetskije. I onda smo razmišljali ko je tu nama najbliži po senzibilitetu i nekako smo shvatili da je to Leoni Čeka. Mislim, danas medijalu svi znaju po Olji Manicki, ona ima tu sreću da dugo živi i da zaista je jedna produktivna i kreativna žena. Međutim, nama se činilo da je spiritus movens celog pokreta medijala bio Leoni Čeka, posebno pošto sam ja, da kažem, više čovek knjige, on je imao tu divnu vezu sa jednom od najmelanholičnijih poetesa, to je pesnikinja, sa Marijom Čudinom. I činilo nam se da baš nije bio trenutak i da baš ne mogu ljudi da shvate šta mi tih 90-ih, kad su svi gledali kako da prežive, mi maštamo o tome da pravimo radionicu, pa će neka deca tu dolaziti, pa će tu da se stvori jedna tako kreativna atmosfera, gde će da bude i lepo i zabavno, da će se zaboraviti na novinu gluposti koji nas okružuje. I onda mi izgledalo to kao, eto, pa mi ćemo napraviti subotičku medijalu. To su nas mnogi onda iskritikovali, jao, kao sad koji snobizam, sad vi kao medijala, evo mala radionica, tu dolaze deca da crtaju ovo ono, a vi ni manje ni više nego medijala. Međutim, tijeg godina mnogi ljudi nisu ni znali uopšte da postoje medijala, a posebno nisu znali ništa o Leoni Brušeki, koji je, osim što je bio i slikar, bio arhitekta, pisac, mislim, neverovatno široka ličnost, koji je oko sebe, valjda, tom svom energijom okupio ljude koji su, nisu oni svi bili istog senzibiliteta, zaista, i različitih slikarskih pravaca. Međutim, negde je trebala da se priča, valjda, šta je smisao umetnosti. A i nama se najviše sviđalo to što meni posebno, što je on jako volio renesansu. On nije bio onda omiljen slikar zato što se u to vreme, to su rane 60. Politički podržavala apstrakcija. Jer apstrakcija nema neku svoju težinu, ni istorijsku, ni pozadinu. No, to je sad kod nešto novo, nešto eksperimentalno i tako. A ovaj čovjek se vrlo ozbiljno bavio metafizikom slikarstva, zato je tražio uzore u tim ranim pravcima, posebno u renesansi. I to je meni, posebno kao nekom koji je uvek bio okrenut malo prošlosti, bilo jako zanimljivo i nekako je bilo u skladu s onim što smo Goran i ja osjećali, mislili, čemu smo se nadali. Tako da je to nekako nama bilo najnormalnije. Eto, mi ćemo malo tu vatricu medijale da zapalimo ovdje. Tako da, medijala rad, znači, još odavno. Mislim, ponosan sam na kompletan rad. Znači, ono što je uradila medijala. A o tim posljednjim projektima, pa verujte mi, od i Čovjek je stvorenje sa maskom, znači nekih tamo tih ranih, kasnijih, u stvari 90-ih, pred bombardovanjem, pa do raznoraznih projekta preko toga, je nevjerovatno. Smo imali tu sreću da, kad je bila u Subotici, u likovnim susretima, mislim da je to bila 2003. Stadvima nisam nikad načisto. Kad je bila Olja Manicki, to je njena posljednja izložba u Subotici, mi smo je pitali da je to po njoj u redu, kao eto, mi imamo malu radionicu, kao mi bismo da se to zove umetnička radionica medijala. Rekao, naravno, to je sasvim okej, okay, da nam svoj potpis i onako, nekako nas ohrabrila. To je tako bio jedan lep susret. I tako da smo eto mi ostali umetnička radionica medijala sa posebnim naglaskom na to radionica, jer to je ono što je opet, se da se vratimo na Suboticu, što ja uvek tvrdim da je Suboticu gradom načinio takozvani art and craft, znači umetnost i zanat, i da je prvo mora nego se počne od zanata i da je to radionica, prvo da radimo, pa će nešto zaista da izraste u posebnost, u nešto što zaista može, što Goran govori stalno, umetno sa velikim U. I polako smo se osmelili, nekako se to što je Goran više puta rekao, zaista ta fondacija koja je prvi put u Subotici
podržavala nešto što nije spadalo ni u klasičnu umetnost, ni u nacionalnu umetnost, ni u tako jedan eksperiment, pa to su laici, pa to je, ja sam znala da je to sve onako kao, ne znam ljudi šta će to da ispadne. Međutim, svaki mali finansijska podrška je dovela toga da se rodi nešto vrlo posebno. I tako su se ređali ti projekti koji su, znači, bila jedna naša delatnost, a druga delatnost je bila stalna radionica gde su dolazila deca i u principu ovde su se zadržavala deca koja vole da crtaju. Mislim, to je najjednostavnije. Znači, tu nema onog, ja dovodim dete jer mislim da je to lepo. Znate, kao što recimo, nažalost, u muzičku školu idu često deca, ja sam imala u svojoj generaciji devojčice koje su jedva čekale da završe tu nižu ili ne, samo više nikada ne uzme instrument u ruke. E, mi to nismo hteli nikako, znači da dođu deca koja pustite im muziku, vi radite svoje, malo skrpitate, malo im Goran pokaže neke cake koje moraju da primete, tako da je jedna opuštena atmosfera i onda se im moglo dešavati da istovremeno rade i deca od 7, 8, 9, 12 godina i mladi ljudi i penzionerke smo imali i uvek se stvarala tako jedna lepa atmosfera, kažem, a to je još šlag bio ili jagoda na šlagu kad smo uspevali i performanse da radimo. Hteo bih da stvarno napomenem da pokojni prijatelj Igor Pribić Pirba tu su tragovi od prvog zmaja. Njemu nije ništa bilo jasno šta ćemo mi da radimo. Ništa. Pirba ovde vari, Pirba zavari. Ovde. I na kraju, posle dan varenja, možda i manje, Pirba se probudi i počne da oblikuje. I tu su nastali, znači, ti prvi zapravo lumino objekti, svetlinski, se tačnije zove, koji, znači, mogu da se osvetle, a rađeni su od kovanog gvožđa, savijenog, varenog, i zmajevi. I onda kad se Pirba, što bi rekli klinci, primio, nije bilo kraja. I, što je najslađe, pa ne, posle godinu, dve, priključi nam se još jedan veliki umetnik, Arpad Slančik, sa nevjerovatnim idejama. Nevjerovatnim idejama. Znači, on je sad jedan od aktivnijih u gradu umetnika. I priključi se i onda počnemo da pravimo na ovu barku. I kažem ti, dođemo da varimo zmajeve, eno ga crveni tamo. Dođemo da ga varimo i evo te, evo ga fleka ovde. Ja mu kažem, ovako Pirba zavarimo na žice neke. Ja mu kažem, malo se zavari, znaš. Jeli, kad sam mu dodao 3D. Znaš, kad je Pirba osetio 3D, kad je počelo tu da mu radi u glavi, znaš, mozaik, pa kao ne mogu, znaš, ono kao, ovde rep, ovde ovo, znaš. Tako da Pirbić je genije bio, Pirba je, znaš. Mada Arpika, znaš, Arpika je došao kasnije, znaš, malo kasnije, ono, godinu dana, dve kasnije. Znaš, ali je nevjerovatno kako su se uklopili, znaš, baš su uklopili. Majstori, umetnici, znači, sve. Tako da, meni je posao sa njima na Novoj Barci bio zadovoljstvo. Ali, zadovoljstvo. Tako da, eto, Pirbe nema, Arpika radi, i to jako dobro radi. I onda je Pirba otišao da nas sačeka, a Arpi i ja smo nastavili da radimo. Pa smo uradili nevjerovatan ciklus na njegovu ideju organskih predmeta od kovanog gvožđa koje smo oblagali sa gazom i napravili taj lumino objekat, svetlosni objekat. I to je prelepo. I onda posle toga je nastala i dalje saradnja sa Arpikom kao umetnikom u Indigo Family, koja je putovala od
Subotice do Petrovaradina, pa do Vršca, pa ne znam, do Beograda, pa ne znam gde je sve bilo. Mislim, koja je predivna. Koja je predivna do mrava koga smo napravili, koji je sad na radijalcu i iskuplja baterije i on je meni divan. On je skroz, znači, uspeo organski je i još iskuplja te baterije. Imao mali problema sa ovim našim momcima. Malo krive te rogove, pa namestimo, pa iščupaju tablu, pa namestimo. Mislim, nije problem. Ali prva, znači, urbana skulptura u gradu. Znači, da nisu više oni spomenici, da nije više ono, što bi rekli, grinci dežavi. Znači, što je novo. Znači, nešto smo uspeli da pomerimo sa tim ekomravom. I tu stvarno hvala Zelenu i Čistoći. Oni su učestvovali u tim honorarima i materijalima i šta znam. I usput bi spomenuo fondaciju, mada sam je spomenuo, ali sadašnju, znači Danila Kiša, gde su stvarno ljudi, ja verujem da su umetnici, ja verujem da čuvaju veliko slovo umetnosti, kulture i stvaralaštva. E sad, znate kako je to, kao i svuda, tako nam je. Znači, kulturna, umetnička i stvaralaška scena Subotice na nivou da sam prošle godine jedini bio slikar koji ima otvoreni atelje za noć otvorenih atelje. Ja znam da je jako teško, ali znam i to da nema države bez kulture. E sad, nismo svi, ja se izvinjavam za sport, ima neko ko hoće da svira, da pleše, ima neko ko hoće i da slika. Znači, tako i funkcioniše medijala. Znači, da sačuva to malo nečega što je ostalo od velikog slova. Pa koliko možemo? Što kažu klinci, uz pomoć Beatlesa eto je sad, ne znam dalje, znaš, da li je dan. Evo, mogu da vam ispričam jedno neverovatno leto koje je vezano za mozaike. Jer ima taj jedan gospodin čovek koji je tu negde, mogu da kažem, naš ono u vremenu, znači u mentalnom jatu, koji je to radio po Beču, koji se zove Hundertwasser. E sad, mi smo jedno leto, pa ima jedno 5 godina, to je 2007. Sigurno, ako ne 6. 7. Radili mozaike. E, onda su nam dani bili takvi da smo tražili po keramičkim radnjama pločice, donosili ih i onda krckali na sitne komadiće. I onda je jako puno mladih ljudi, nešto kaže moj kolegi, vežbalo tu motoriku, da, mislim, kad radite nešto s prstima, pa vam je onda lakše. Znači, radi se nešto s prstima, pa vam je lakše. I onda su svi radili i nevjerovatno koliko su oni to uspeli da polepe, da nameste, da nauče tehniku, jer to je ipak zidno slikarstvo, znači to je malo ozbiljnija tehnika od uzmem ja pa šoljam. Znači raditi mozaike onako baš ozbiljno. I što je najslađe od svega toga, nagovorili su me da napravimo izložbu u dvorištu. E, onda je gospodin Narpika i gospodin Pribić su radili, ja sam ih zvao opanci, ovako su bile neke od kovanog gvožđa koje su bile utepljene u zid i na njima su bili naslagani mozaici, ali su bile upaljene svećice. I jako je puno ljudi došlo i malo je, znači, postoje neki
malo zbog tog što sam vam spomenuo, Hundertwasser, on je promenio tamo te četvrti i malo je pomerio neku stvarnost. Preko je malo ovdje da pomerimo? I okej, okay, pomerilo se i curi. Međutim, kad je došlo do, apropo cijele priče, dođemo na ideju da napravimo mimezis. I Petar, znači, koji je iz pionira, inače, 10. I kao sedimo i kao nešto pričamo i kao, ajde, kao i nađemo stare filmove od pred 100 godina. Izvučemo ih, naravno, tehnologijom na računaru, oštampamo, odprintamo, kako se to zove. I počinjemo da ih slikamo. I kadrovi koji su za uvek. Slobodno ih slikamo, ali ih slikamo takvom tehnikom da može da se obriše, pa da može ponovo da se radi. Znači, takva terapija da baš sam ponosan, znači, na projekat Mimezis. I izložimo mi se to i još usput obučemo mlade ljude koji su učestvovali, znači, u izgradnju, u preoblikovanju, znači, tog platna, obučemo ih i oni su kao profi glumci odradili, znači, sve to na izložbi, performans onako za njivo. A sve to sa malim fondovima, znači, sve to sa samo entuzijazmom tih mladih ljudi. I zahvaljujući, kažem vam, fondaciji Fokus, jer oni su jedini u gradu koji su imali ono uši, da čuju šta se radi, da podrže nešto što se radi. E sad, to objašnjenje koliko treba nešto držati, kontinuitet rada, to je njihov problem, ali znači radilo se. I nevjerovatan, znači Mimezis je divan projekat. Divan projekat. Isto kao i barokne pikanterije. E tu je napravljena onako umetnička diverzija, umetnički performans u novorođenom, po znacima navoda, muzeju, gde su onako kancelarije, prostor, sve bilo očuvano. I onda smo, zahvaljujući poznanicima, dobili taj prostor i onda su mladi ljudi ušli unutra, obučeni u barokna odela, koje smo dobili, naravno, od Narodnog pozorišta, zahvaljujući opet prijateljima, Beatlesima. I sa klasičnom muzikom, znači sa delom Garden Kvarteta, nevjerovatan koncert, znači nevjerovatan događaj. Tako da, eto, da, recimo, to su onako stvari koje se sećam i koje su onako baš lepe i divne. Pošto je Goran pomenuo svoje muške kolege, onda ja moram da pomenem ženski tim. Zaista, devojke koje uopšte nemaju to formalno obrazovanje. Tu je naša prijateljica Sonja, koja je izuzetno dobar defektolog. Tu je Ana Patačić, koja je profesor nemačkog, pa Larisa Ivanković, koja će da bude diplomirani ekonomista, koja je nevjerovatno talentovana i za muziku, i za ples, i za slike. Mislim, znači, ima tih ljudi koji jednostavno šta god da dotaknu nekako pozlate. I onda je sa tom kreativnošću i sa njihovim tim entuzijazmom je, da, tu je naša Jelena Gumica u Dečjem pozorištu. Ti taj njihov entuzijazam je doveo do toga da se ovdje stvori jedna nevjerovatno zabavna atmosfera. Tako da, kad smo radili drugu barku, to jest kad smo novu barku preskačili zelenom tkaninom i okrašavali ribama, onda su oni uz to osmišljali performans koji se zvao So Long and Thanks for All the Fish. To je opet parafraza iz jednog filma, Ozostopirski vodič kroz galaksiju. I oni su svakodnevno tu vežbali da pevaju, da plešu. No, su moja deca koje su to vreme bile, tako mladi tineđeri, govorili kao, što dolazi nam prijatelj po nas i pitaju po svom ovim ludaci što svaki dan pevaju. Tako da je to zaista bilo i vrlo dugotrajno i vrlo zabavno i zaista je lepo i uspelo. I to je sve bilo i moguće uraditi, jer su to tako nekako veliki projekti zahtevni, zato što je bilo bar jedno 10, 15, 20, kako kad
ovaj, ponekad i više ljudi koji su baš onako neumorno hteli i radili, zabavljali se usta. Pa to su valjda kako se mi svi živimo, neka teška vremena i kako ponekad pokušamo da ne budemo tu, da budemo nekoj svesnijem paštu planete, pa stalno katastrofe, pa predviđanja i još većih katastrofa i onda kao, no da bak se onako spontano nametne kao jedan simbol koji uvijek može da da neki optimizam, kao pa neka mi ćemo se spasiti na ovoj barci. I onda je prva ideja bila da to bude u stvari jedna velika sveteća galerija, gde ćemo mi onako kao sačuvati, svi koji učestvujemo, sačuvati nešto od onoga što bi poneli sa sobom, kao kada ćemo poneti na pustostrvo, e šta bi poneli sa sobom u novu barku. Međutim, to se je vremenom odustalo od toga zbog toga što smo znali da će barka biti stalno izložena negde pored vode, pa kiša, pa vetar, pa ovo ono. Pa smo se plašili da će to sve posle dva pljuska da se uništi. E onda se prešlo na novu fazu, a to je da se izrade životinje. I onda su kao pozorište Senki, posebno što naša prijateljica Senka Rožumberski, koja je učiteljica, koja isto učestvovala u svim projektima, ona to tako vešto zna da napravi te kako da pozorište Senki, pa smo onda i mi iskoristili to, pa smo seckali životinje koje su onda zaista izgledale kao Senke životinje i zaista ih je bilo, ja mislim, preko 50 i onako savršeno urađenih. Tako da tu počela ta priča sa novim barkom i onda što je bilo najslađe, zato kažem da smo možda najpoznatiji u Subotici po tome, jer sedeli smo tamo, inače smo volili na Paliću da odlazimo kada eto šetamo Paliću, odemo biciklama, ono da sedimo u jachtingu. I vi sedite i vidite kako se upale svetla na barci, kako ljudi prolaze i fotografišu se. Onda smo često na Facebooku nalazili kao ljude koji imaju negde u svom albumu ili stave na profil ili šta znam. Tako da smo videli da im je bilo drago. A jedna od ajde, onih posljednjih stvari koje umetno slučajni ljudima, a to je da izbih nekog nečega raduje. Znači, da li slika, da li tako slika u prostoru. Pa ja se nadam da nas voli, jer sa Suboticu su li govorili, meni su to stariji prijatelji, kroz pesnici i književnici govorili kako je Subotica emotivno hladan grad. I još sam ja iz porodice koje su ljudi vrlo temperamentni, čak možda i preglasni, i onako čak i svađali često i možda i preemotivni, to mislim na svoju prvu porodicu. Zgodali smo se to bili da to sve nekako ravnotežimo. Onda mi je to nekako, taj što se zove komilfobio, uvek malo stran. Ja sam ista takva. Ja znam koliko mi je bilo posle teško da tu neku srdačnost, otvorenost u sebi opet otkrijem i vratim. Jer negde, valjda je tu sa gradovima koji se brzo menjaju. A Subotica je po istoričnom jedan gradova gde se, ono da kažemo, jezgro grada za 100 godina 4 puta izmenilo. Znači, tu neki ljudi ostanu, neki odu, opet neki dođu koji se išli su prilagodili. Pa kad se oni prilagode, dolaze neki drugi, kao čekaonica neka. I da je baš možda iz te želje da se nekako sačuva, ona tako zna da bude zatvorena i tvrda. Pa treba im, ne bi ja da merim šta je kliše, šta nije kliše, nego ljudima treba pružiti nešto. E sad, vaš je teret šta im pružate. Ja sve što sam s ovim mladim ljudima pružiš da sad gledam da tu ima ipak neku težinu koja će da bude isto toliko teška i kroz 10, 15, 20 godina, mada ja nisam taj koji merim, ali mislim da jeste tako. Znači, kad pružite ljudima da izađe na izložbu i da su svi maskirani tako što su im skinuti kalupi sa njihovih lica i islikani rukom, još izađu tamo gde su im izložene slike, ja mislim da je to ipak nešto novo za naš mali grad. E sad, koliko je to novo za svet, to ja ne znam, verujte mi. Tako da, nije ni bitno. Znači, bitno je da ovde, znači, ta struna živi. Ali mislim da u principu, i to posebno se vidi na mladim ljudima, rodima nevjerovatno mnogo talentovanih mladih ljudi, to je onako baš rasadnik. Možda ja ovaj kažem, to je možda mi antropolozi to volimo, da to mešanje kultura, jezika, svega, iskustava kod dobrih ljudi daje samo kvalitet plus.
kod drugih možda dovede do mržnje, do zatvaranja, ali u principu mislim da ne jedno bogatstvo, jedno autentično bogatstvo ne može čovjeku da nanese ništa zlo. I da, ja to, da je to jednostavno šteta da se taj potencijal ne iskoristi, da mislim da su posebno mladi ljudi prijemčivi na novo, na eksperimente, na neku razigranost, da je to, da što i karakteristike mladosti, ali da toga ima ovdje u gradu. Meni čak jedan prijatelj koji je mađarski književnik, mladih mađarskih književnik, tvrdi, pošto on stalno sarađuje između Segedina i Subotice, kako je u Subotici više ima tih stvari, nekako su tamo ljudi praktični, pragmatični, ali da ovdje, što je tako život sveden na preživljavanje, što je tako teško danas u ovom gradu živjeti, koji je nekad bio jedan razvijen, bogat grad, a danas i postaje sve više provincija, to možda najmanje i svoje krivice, onda je valjda ta želja da se ipak negdje ljudi pokažu svoj talent, svoje energije, svoju želju za životom, da je to onda... Koliko ti je djela pomogla da i da usavršiš svoj talent i da eventualno se ohrabriš za neke buduće projekte možda? Mnogo, mnogo, zato što smo ovdje dobijali jednu podršku koju nismo im, bar ja iz mog ličnog iskustva, koju nisam toliko imala dok nisam došla u radionicu, a ja bih izdvojila medijalu po tome što ona tu ostavlja mladima jednu slobodu da se izražavaju, dakle nema onih nekih ukalupljenih formi koje postoje, pretpostavljam, u nekim drugim umetničkim radionicama gde se školski uči crtanje. To je naravno moguće i ovdje, ali smo ovdje imali neku slobodu da i maštamo i tu maštu da prenesemo na papir ili na neki drugi način, i sve to je bilo cenjeno od strane Viktorije i Gorana koji vode ovu radionicu. I naravno da mi je to pomoglo da oslobodim i sebe u bilo kom drugom smislu, ne samo umetničkom, i da budem sigurnija u sebe, i to je to. Thank you.
iskreno da za jedan. Tu uzbudljivu liniju vašega znanostnog nosa, kao da je izvajao sam veliki umetnik, naš minjenik muza, Michelangelo Buonarroti. Laskav čer, govorite kao da ste upravo pobegli iz poskute Madame Pompadou. Sedite se, memento mori, naš svevišnji posmatri ovo sitno zlo od zavođenja nevinih srca i danuši svakih pustak zavedene devojke u svoju svešćicu greha. Nemojte da vam se desi da vam je jednom i prikaže. Nećete se lijepo provesti. I pravili smo čak i maske, tako neke lumine objekte, to se može isto vidjeti od u medijališu uvijek stoje te maske, tako da to isto, ja sam svoju masku pravila 3 mjeseca, onako, to je baš svaki dan smo dolazili i radili po par sati na tom, jer smo imali izložbu. Meni se svidilo što je negde medijalu davalo prostor da se da se lično izraziš, da prosto nije te toliko... Zato što nekako postoji neki projekat u smislu da sad mi moramo ovo da uradimo za 3 mjeseca, to mora tako, mi moramo da pokažemo jasne jasne rezultate našim fonderima, tako nisu ti pritisci bili sa strane Viki i Gorana, tako da je to dosta bilo onako opušteno i to je nama davalo zapravo neku motivaciju i da dolazimo i da onako bez toga pritiska. I onda naravno kako smo vremenom dolazili, onda smo se i ovi kao grupa uformili i tu smo već onda počeli mi da dajemo neke naše ideje i onda smo nastupili sa prvim performansom kad je bio filmski festival na Paliću. Imali smo naš prvi performans o Noelovoj barci, mislim čovjeka, jako zanimljiva priča. I onda posle toga smo smislili još jedan drugi performans koji se zove So Long and Thanks for All the Fish. I on je stvari zapravo čak smo ga malo i proširili, pa je bio i musical. I to smo sve isto tako to dolazili, vežbali malo, nervirali komšije. Ali ovo je zaista onako vrlo jedno pozitivno iskustvo i mislim da to zaista je najbolji pokazatelj koliko to jeste stvarno ostavilo nekog utiska na mene, kada meni neki moji prijatelji, odnosno kolegi sa kojima ja sarađujem iz drugog nevladinog sektora kažu da bi volili nešto da prave. To, i onda kad hoće da objasne šta je to što hoće da radi kreativno i da ima veze i sa kulturnim, kaže nešto kao slično medijalo, onako, kao na taj fazon. U tom smislu da negde zapravo se da prostor, daju se ta neka sredstva u smislu bojice, kolar, sve jedno što, da li je to žica pa da se pravi maska i ta neka motivacija Gorana i Viki. Znači to je vrlo onako u principu jednostavna stvar. Pa zapravo meni ono što se od drugih sviđalo kod medijale jeste da je ono nekako držalo kao amaterski. Znači budilo uvijek taj neki amaterski duh. I mi jesmo, mnogi od nas koji dolaze ovdje su mi različite potencijale za različite stvari, tako da čak i ja koja, na primjer, od uvijek sam ono, htjela, volila da crtam, ali nisam možda stizala da crtam, a ovdje sam imala prilike to da radim i negde to bilo uvijek onako ispoštovano i ohrabreno od strane i Gorana i Viki i mislim i ostalih ljudi koji su tu dolazili i negde smo imali prilike da to izlažemo. Mislim da izlažemo u javnosti, kao imali smo te izložbe i mislim da je to isto onako dosta bitno. Zaista medijala onako više kao neki validator u smislu tih nekih vrednosti i motivacije kad radite sa ljudima, onako kad radite nešto strastveno, kad radite nešto čisto, onako kad se baš čisti, iz čistih nekih namera to radite, tako da to mislim da je dosta retko danas i drago mi što u ovoj sredini to postoji. Nova Odeon, Nova Odeon, Nova Odeon, Nova Odeon.
su moji prijatelji, najbliži prijatelji, mislim, najnormalnije, znači, da se u slikarskom ateljevu i svira. Pa ja sam odrastao u muzičkom studiju, tako da meni je to najnormalnije, mislim, ja bez toga ne vidim, znači, ja ne mogu da slikam bez muzike. A pogotovo kad mi prijatelji pravi muziku. Goran Vuletić i Supruga Viktorija, pa oni su uvijek bili raspoloženi za saradnje, ja mislim da su počeli držati probe po njihovom predlogu ovde i pre nego što je formalno ovo postao projekat ili umetnička radionica kao neko registrovano telo ili kako se to i se ovaj zove. Tako da su nas pozvali da ako nemamo prostora da možemo ići obresirati, stvarati nešto što smo mi prihvatili. Ali su počeli ozbiljnije da rade, znači to je u stvari glavni moto medijale. Znači kada se dođe da se nešto kreativno radi, jer ja sam, ne znam, nešto u redu, ali ajmo da radimo, ajmo da napravimo nešto, dobar prilog, ne znam, dobru muziku, dobru sliku, dobru izložbu, dobru predstavu, dobar performans. To je način života, to teško je to živjeti, ali može. Ne čini neku saradnju, nekakav projekat, već je to nekakva forma koja se nalazi na nekom papiru, nego jedna, kako da kažem, ljudska saradnja, koja ukoliko se negde otelotvori, materializuje na bilo kakav način, mislim, onda je bitno. I kako se vaša saradnja materializovala? Materializovala se time, pa fino smo se navežbali, napravili dosta pesama, opušteno je, bez tenzija, nekih posljednjih vremenskih ograničenja, znači uz prijatelje koji su bili prisutni, puno podrške, tako da stvari su se počele, zanimljivo, same po sebi događati i kretati. Kako možete da protumačite atmosferu u medijali? Fino, opušteno, to što kažem, bez napetosti, bez prisile, bez nekoga virtualnog cilja koji treba stalno dostizati, trčati za njima, znači nešto što treba da teče, nešto što treba da inspiriše ljude, da se stvari događaju, a ne da se stvari na neki način prisiljavaju da se dogode. Fino je imati podršku. Fino je kada ljudi oko vas reaguju, kada daju neku sugestiju, savjet, kritiku, ideju. Manje više, mnogo stvari bi trebalo tako da funkcioniše, ne nekako drugačije. Ona pije samo, ona ulica na vino, uvek oko njen sve je tako sivo, sivo, sivo. Ona misli da je ona tako nesretna i sretna, uvek priča istu priču, ona nije sretna. Priča istu priču, ona nije sretna. Ona nosi samo, ona uvek sad stvari, uvek oni si kako za nju niko ni da mare. Ali sam kičudni tipovi su, kod nje su na ceni, apsolutno nisam, nisu snovi, svi su njeni jedni. Apsolutno nisam, nisu snovi, svi su njeni jedni, evo, da, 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 da. Mala alternativka, da, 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 malo pada. Jer da, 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 mala alternativka, da, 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 malo pada. Sa svi stanite, opada, sa stop. Moja drugarica, ona želi biti alternativna. Woo!
oni koji se odluče da idu nekakvim, kako da kažem, utabanim stazama i institucionalnim putevima, pa oni možda da. Međutim, šta je znam, omladina koja možda ne želi da bude bliže vatri, koja ne želi da se opredeli za nekakvu delatnost koja je trenutno na listi poželjnosti visoko rangirana ili neki kreativan način izražavanja koji se trenutno možda ne traži zato što eto ne može da se ugradi u trenutan taj neki kulturni establishment i kulturnu politiku grada, oni baš neće dobro proći. Znači, od njih je da žive i stvaraju od svog entuzijazma. Na kraju krajeva nikad nije bilo drugačije. Ni ovde ni bilo. Zadire u nažalost, u sferu politike, zato što je to mora da bude jednostavno jedno dobro vođenje grada. Bez obzira šta se dešava, ja mislim da danas na svim poljima postoje mogućnosti da vi nekako kroz povezivanje, kroz ono, dobre planove, dobre projekte, dobru energiju, napravite nešto, da iskoristite znanje, mislim, na kraju krajeva civilizacijsku prednost ovih ljudi koji tu žive. Tako da ja mislim da bi to zaista, mislim, Subotica ima tu te potencijale sačuvane. Neverovatna stvar. 28 godina radim ovaj posao. I vi u stvari ne znate gde je. Zato i kažu da duh diše tamo gde hoće. Znači, meni se dogodi da mi dolazi dečko koga poznajem i ko sad je on, ne znam, slikar, poznat je, ko joko, nešto. Stvarno, znači, jednostavno ne možete da popamtite i ne treba. I ne treba. Znači, to jeste ili nije. I ono samo plovi. Znači, prosto neverovatno. I šta je naš zadatak? Znači, zadatak je jednostavan. Znači, način života preneti nekom, kao što postoji pekar, apotekar, lekar, kako već ovi kažu, ne postoji decu i umetnost. I ako se bavite time, gledajte da bude velikim slovom. Poštujte tu umetnost i kulturu. Jedino tako može. Onda su otvorena vrata. Jer svuda ima nekih umetnika. Po celom svetu. Znači, ima ih. Ali to je način života. Znači, ne može to da se nauči, ne može to da se kupi. To se dobije ili ne dobije. I onda takvu decu treba sabrati i raditi sa njima. Ali i to je jako tanano. Znači, ne treba ih čak ni preopteretiti sa nekim stvarima. Jednostavno ih treba pustiti, odnosno oni moraju da se saberu i da naprave to mentalno jato. I onda nema problema. Umetnik je čovjek koji raste u sebi. To je razlika između medijale i drugih radionica koje, ja se izvinjavam svima, ali koji misle da će oni nešto da dobiju sa detetom od 7 godina i kao ja, moje dete, pa ću ja da uredim slike, pa ću te slike da prodam, pa ću ja dobijem milione. I ja kažem, ako vaše dete poraste, pa uđe u galeriju, ako Bog da ima galerije, uđe u galeriju, pa izabere dobru sliku, uspeli smo. Jer jako je to retko da se kod mladih ljudi talenat kristališe i prebacuje, znači, u taj život realni. Znači, prebaciti umetnost u realni život je jako teško. Ali se isprepliću. Pa oni su uvijek isprepletani. Nema, ti kanali ne postoje, oni nisu odvojeni. Oni su kao što se Amerikanci radili stereo. Pa svira Jerry Garcia na jednom kanalu, a Bubnjo je svira na... Znači, mentalno jato. Da li je bilo smelosti odlučiti se za neki rad van granica? Našeg grada, da ne kažemo, naše zemlje? Pa ja sam imao par tih priča koja možda jesu, a možda i nisu interesantne. Prva je priča kad se napravio projekat za Šoroša, gde sam napisao da
deca radi mural. I kao, okej, okay, to je sve nešto kao, po znacima navoda, prošlo, nije prošlo, nema pojma. Kad je trebalo da se ostvari, onda su nas bombardovali. Ja sam morao da ugasim atelje, bombarduju. Otač mi nazove. Ja sam prosvetni radnik, 28 godina, tako da. Znači, to nije bilo za igranje. Međutim, šta se dogodi? Dogodi se da taj projekat prođe, ali ne pod ne znam kojim modelom, nego tako da su radili u 100 svetskih gradova sa decom mural za milenijumsku godinu, znači 2000. I kao okej. Okay. E onda, još gomila stvari, znači, koje se kaže i onda kaže imate tu kulturnu špionažu. I ko ne treba pričati projektu napred, neko će ti skine neko ima lovu. E sad, evo, tad čutim. Znači, naučili smo zanud. Ništa. To što treba uraditi. A ideje? Nikad kraja, verujte mi. Pričao sam o billboardima. Recimo, ja bih bio najsrećniji da su svi billboardi od centra grada do Palića, mesto reklama, mesto jeftinog marketinga, billboardi su umetničkim slikama. Toliko sam daleko išao da sam pričao o tome da treba stavljati kamerice po javnim mestima i uživo prikazivati sliku dok putuješ do Palića na, recimo, filmski festival. Why not? Gledati što se događa u gradu, na billboardima. Ne mrtvi billboardi, polupocepani. Ajde kad su docrtani, to je još i ok. Ali polupocepani, razlupani, zarđali, mislim, pustite ljudima onda slike. Jedan od projekta. Drugi projekt, ajmo da radimo na računaru, ima svi sad klinci rade na računaru. Ajmo da se nađemo kakav je to neki projektor koji može da vam projektuje mural virtualni. Znači imate zid i on vam radi iz prostorije, radi vam sliku, projektovanu, ne znam, 50 kvadrata. Projektuje sobe i kad pođe kuće, on je ugasi. Dok sediš u gradu, pošto nemaju gde da idu, onda bar neka gledaju, kad sede na majmunu, neka gledaju bar nešto na tim fasadama. Projektujemo, znači rade klinci i projektuju slike na fasadama. Ali kome, mislim, meni je sve jasno, tako da, znači ne treba, koliko je moguće, toliko je dato. Ali da bi moglo više za kulturu i umjetnost, moglo. Indigo nas gleda, dalje. Indigo Family je divan projekt. Indigo Family je divan projekt. Posle svega što se izdogađalo, čak je, ja mislim, i Pirba, znači Igor Pribić je bio na operaciji i zašao je s operacije i kad smo Arpad, Slančik i ja počeli da radimo Indigo Family, onda je čak i Pirba, ja mislim da je bio na jednoj skulpturi. Nije mogao da radi, ali je pridržavao nogama i sa ona dva prsta koje je imao. Ali to je Arpikino. Arpika je došao i rekao kao, ajde kao da pravimo porodicu. Kao mama, tata i sin. Ili deto. I onda smo je ovako konstruisali. I ona je umjena, ona je jako zanimljiva, ona je nevjerovatna. Ona je nevjerovatna. Ona je baš ozbiljan pomeraj. Kao i brod, do duše iz Maja. Znači, to je taj svetlinski objekat, luminovi. To je zanimljivo, zato što ima u sebi i valjarstva, i svetlosnog efekta, i mobilna je, laka je, lako je održiva, divna ova tehnologija za izradu tih modernih urbanih skulptura.
bolje, drugačije bi bilo sve. Nekad, o kako nekad sve je bilo, sjećaš se dobro pa zar ne? Ima, na svetu ima jedno mesto, otići tamo ali kad. Malo gore, malo dole, nikad nije bilo tako tesno, tako tesno, tako tesno. Kao šume u gradovima, ona se smeje tiho, veruje uvek svima. Zamišlja šume u gradovima, kako se smeje tiho, veruje uvek svima. Otići tamo